Ostalo je još samo 3 nedelje do finala Elite, a Ivana Šopić je saopštila ko je nominovan. Ivana Šopić je tokom sinoćnih nominacija odmah saopštila trojicu prvih nominovanih, Miona Jovanović, Danislav Kropak i Bojana Pavlović, a onda je podigla tenziju jer je otkrila ko je ugrožen od strane publike. Ulozi, naravno, sve više rastu jer je ostalo još samo 3 nedelje do završetka Elite i velikog finala. Najmanji broj glasova imao je Darijan Radomirović. Sa njim su nominovani Miona Jovanović, Stanislav Krofak i Bojana Pavlović.